Zašto grupa zaposlenih protestuje protiv rukovodstva Instituta za reumatologiju i kako to utiče na rad bolnice? O tome ovog jutra razgovaramo sa profesorom doktorom Goranom Radunovićem, VD direktorom Instituta za reumatologiju. Dobro jutro i hvala što ste izdvojili vreme da budete naš gost ovog jutra. Dobro jutro, ja sam zahvalan na tome. Profesore, prethodne nedelje grupa zaposlenih u institutu, kako kroz medije, tako i protestom, izrazila je zamerke na funkcionisanje instituta i način rada rukovodstva. Kažite nam vaše mišljenje, zbog čega je to? Ja lično mislim da se radi o gubitku nekih ranijih privilegija koje su bile godinama u našoj instituciji, koje su se zasnivale da određena grupa ljudi ima dodatke na platu u vidu nekakvih stimulacija koje su bile stalne. Takođe da određena grupa ljudi može da rukovodi određenim timovima, isto tako da bude više prisutna u kliničkim istraživanjima i više bude prisutna u naučnim istraživanjima u ovoj instituciji. Nisu bili svi uključeni u ove procese i kada je došlo do toga da se prethodno rukovodstvo povuče, kada sam došao na scenu, naišao sam na jedan otpor od takvih struktura koji se manifestovao od samog starta do današnjih dana i onda su oni napravili jednu strategiju kojom su neobaveštavajući ni upravni odbor, ni nadzorni odbor, ni bilo koji sindikat Instituta za reumatologiju ušli u jednu priču preko medija da pokušaju da plasiraju nešto što su nazivali mobing, a daleko je od toga. Dakle, mobing nije postojao? S moje strane gledano, mobing je nešto što podrazumeva stalno unižavanje na poslu, vređanje, stavljanje u neku lošu poziciju nekoga ko to ne zaslužuje, koji ima sve performanse. Kod nas svi su radili svoj posao, svako je imao pravo na usavršavanje, svi su ostvarili pravo da dobiju odgovarajuće licence, svi su imali priliku da zarade i da se iskažu na poslu. U javnosti se pojavio snimak na kojem se, kako se u medijima piše, navodno čuje i vaš glas i u tom razgovoru sa zaposlenom obraćate se na neprimeren način, kako pišu mediji. Šta možete da nam kažete o tom događaju? Pa moram da kažem da se ja duboko izvinjavam što sam u tom momentu imao jedan povišen ton. Međutim, taj snimak koji se pojavio datira još iz maja 2022. godine i nastao je odmah posle nekakve situacije gde je ta osoba na kojoj sam ja podigao glas bila vraćena iz Batajnice zato što nije pružala negu najtežim pacijentima u Batajnici u poluintenzivnoj nezi. Ja na takav način, posle toga je ona tužila svoga šefa da je ona nju vikao u telefonskom razgovoru. To vikanje u telefonskom razgovoru nije bilo definisano. Ja sam dotičnu pitao da li se radi o mobingu, da li je tu bilo uvreda, ona je rekao da nije. Pa sam je pitao zbog čega se onda vi žalite. On se na vas žalio zbog da vi ne postupate po njegovim naređenjima, da ne radite svoju dužnost na adekvatan način. Zbog toga ta sestra koja me izgleda neovlašćeno snimila ili neko pored nje je montirala taj snimak, isekla one delove gde postoje obrazloženje za to i taj snimak, koliko sam ja video, je prikazan sa prekidima i ne u celosti. Dakle, nepotpun je. Hoćete da kažete da je snimak nepotpun? Ja, on je svakako nepotpun. Bilo je tu pet svedoka koji su prisustvovali tom sastanku i niko nije imao utisak da sam ja nešto tamo bio toliko oštar i da sam vikao. To se radi o najbližim saradnicama. Bile su tri sestre, pomoćnik direktora za medicinske poslove i ja. Ja svakako jesam rekao tu reč koju nije trebalo da kažem i zbog toga se duboko izvinjavam. Jedna od zamerki iznetih od grupe zaposlenih je i izbor privilegovanih za odlazak na kongrese i stručne skupove. Kažete nam, kakva je metoda i praksa kada se biraju predstavnici instituta za odlazak na te događaje? Pa mi imamo određene akreditacijske strukture koje postoje tu godinama. Prednost u odlasku na stručno usavršavanje imaju osobe koje su se bavile naučnim radom i te svoje radove uspeli da plasiraju na određenim kongresima u vidu usmenih izlaganja ili poster prezentacija. Pa onda oni koji su u nekoj strukturi, ti koji ne mogu to da postignu, a uspeli su da dođu do toga da dobiju kotizacije za određena stručno usavršavanje. Ja mislim da svi naši zaposleni su dovoljno bili stručno usavršavani da imaju pravo na produžetak licence za rad. A isto tako mislim da nije postojala nikakva
ni ranije, ni sada situacija da neko privilegovan. Ranije jesu postali doktori koji su svaki godine išli na Evropski kongres, 10 godina za redom. Ti doktori su morali nekada da naprave pauzu. Pauza je bila i zbog ovog COVID sistema, odnosno zbog COVID pandemije, kada su kongresi bili zaustavljeni u svetu tokom 2 godine praktično i bili su samo online. Mi smo uspostavili nekakvu komisiju da bi ovo bilo transparentno sa 5 članova kojima su delom nastavnici medicinskog fakulteta, da ona odredi prioritete koje će ići na kongres. Ali svako ko je napisao rad, ko je zaslužio usmenu prezentaciju i poster prezentaciju ili je imao kotizaciju uplaćenu za kongres, bio je poslat na taj kongres. Kogod je tražio da ode na kongres bez kotizacije, naravno da ne može da ode. Se tu radi o zloupotrebi koja je kažnjiva po članu zakonika o prikazivanju lekova, znači postoje članovi zakona koje ne dopuštaju da farmaceutske kompanije nekome plate put i da nekome plate smeštaj, a da on ne ode na kongres. Kažite nam šta su planovi i perspektive instituta za naredni period? Pa Institut za reumatologiju ima nekoliko velikih investicija. Mi smo od Ministarstva zdravlja dobili jedan novi digitalni rengen i iznad svega dobili smo jedan high resolution CT, odnosno skener, sa visoke rezolucije, koji je 64-slajsni, koji će nam služiti za angiografije. A u ovom trenutku ugrađujemo novu magnetnu rezonancu koja se zove tiltujuća magnetna rezonanca jer snima pacijente u stojećem stavu na koji način se realnije prikazuje kičmeni stup. Imamo nove aparate koje smo dobili iz donacije za fizikalnu terapiju, takozvani Indiba aparat, Shockwave aparat, aparat za presoterapiju, dobili smo novi polarizacioni mikroskop, imamo inovacije u laboratoriji. Jedini problem kod nas je trenutno kadar. Taj kadar koji treba da edukujemo, imamo 20 mladih lekara, ali nam nedostaju radiolozi koji bi mogli da pomognu da se ovi aparati brže implementiraju i upućujemo zahteve Ministarstvu zdravlja da nam odobre ta mesta kako bi ovi aparati mogli da budu u pravoj funkciji u dogledno vreme. I kažete nam, eto to da vas pitam, što se tiče ove grupe zaposlenih koji izražavaju nezadovoljstvo uopšte rukovodstvom samog instituta, kako vidite da će se odvijati dalje situacija? Pa ja pravo vam kažem, ne znam kako će se dalje odvijati situacija, ali je činjenica da ja ne mogu da odstupim od svojih principa i pravila. Ja želim da institucija i reumatologija napreduju, želim da služim zajednici, ne želim da viđam da mi ne ispunjavamo one zahteve koji su neophodni u pogledu broja pregleda i broja hospitalizovanih pacijenata. Znate, mi radimo nekakve, mi smo bolnica koja nije dovoljno popunjena. Ja sam se sve vremena trudio da popravim tu popunjenost, apelovao na šefove odeljenja, ali imao sam nekoliko šefova koji to nisu nikako uspevali da ispune. Nisu ni želeli, na primer. Imam doktore koji se bave takozvanim moralnim hazardom. Da vam pojasnim šta je to moralni hazard. To je situacija da vi jednog pacijenta zakazujete 12 puta godišnje na preglede, a onda umjesto njega ne mogu da dođu oni kojima je pregled neophodan jer su mesta popunjena. A vi na taj način manje radite. Ja sam se protiv takvih stvari borio i mislim da je to još jedan od razloga što sam u ovoj situaciji u kojoj se trenutno nalazim. Nadam se da ću na kraju biti, da će neko uvidjeti da sam ja u pravu. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme danas i govorili na ovu temu. Hvala i vama.